Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su Vesti dana. Učinit ćemo našu zemlju boljim mestom za život, rekla je predsednica vlade Ana Brnabić, predstavljajući plan za budućnost Srbija 2025. U projekte će biti uloženo nešto manje od 14 milijardi evra iz budžeta i kredita međunarodnih finansijskih institucija. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obećao je da će, ako sve reforme budu sprovedene do 2025. prosečna plata biti 900 evra, a prosečna penzija između 430 i 440 evra. Istakao je da su mladi prioritet i da će 700 miliona evra biti uloženo u to da oni ostanu u zemlji. Policijska uprava u Sremskoj Mitrovici apeluje na građane da tokom predstojećih praznika ne kupuju pirotehnička sredstva od neovlašćenih osoba i na mestima koja za to nisu predviđena, kao što su pijace i ulične tezge. Podsećaju da je zakonom o prometu eksplozivnih materija izričito zabranjena upotreba pirotehnike u zatvorenom prostoru i na javnim mestima gde se okuplja veći broj osoba, kao i prodaja pirotehničkih sredstava maloletnicima. Do sutra 29. decembra na snazi je obustava saobraćaja zbog urgentnog održavanja državnog puta drugog A reda broj 127 na deonici Stari Banovci – Stara Pazova. Alternativni putni pravac je ulica Milenka Pevca, Pereč Odanovića i lokalni put Nova Pazova – Stari Banovci. Radovi koje finansira javno preduzeće Putevi Srbije i opština Stara Pazova obezbeđeni su adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Udruženje ratnih vojnih invalida opštine Stara Pazova, koje je osnovano pre više od 25 godina, a broji preko 3600 članova, organizovalo je dodelu novogodišnjih poklona za 220 dece sa teritorije opštine koje je obezbedila lokalna samouprava. Djeca su od unučad, faktički od porodica poginulih, heroja naših, ratnih vojnih invalida i borac. Jedan, kako da kažem, od svih borbi kroz celu godinu, jedan mi je od najveselijih dana. U nedelju umereno do potpuno oblačno, prepodne mestimično sa slabim snegom, posle podne i uveče postepeni prestanak padavina, vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od minus 4 do 0, najviša dnevno od minus 1 do 2 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti, hvala na pažnji i prijatno.